Gospodine Svilaru, vi i ja smo juče razgovarali i vi ste napravili analizu koja stoji. Ono u čemu smo uspeli ili u čemu ste uspeli u ovom trenutku, to je da se spašava zdravlje ovih ljudi. To će na isti način i možda i većom snagom da odjekne kroz Srbiju to što su oni prihvatili da prekinu šta je glađu. A dalje? Znate kako, prvo žalosno je za našu državu i za naše društvo što se nas, da ne kažem, naš glas nije čuo, već nismo ozbiljno shvaćeni kada smo na vreme ukazivali na sve probleme, kada smo predlagali taj UPPR 5 meseci ranije, kada smo predlagali mnoge druge varijante, već se taj naš glas čuo i ozbiljno smo shvaćeni tek kada je primenjen krajnji radikalan štrajk i potez radnika. Dakle, to je žalosno zbog čega se nije, kažem, taj naš glas ranije čuo, svega ovoga ne bi bilo i mnogo brže bi i uspešnije prošli kroz sve probleme, a, kažem, ne bi bilo sve ove muke radnike i toliko duge pauze i čekanje. To je prvo što je meni lično žao i što ja preko toga ne mogu tek tako da pređem i to će uvek ostati kao jedna mrlja u celom ovom našem, u celom ovoj našoj muci, pa čak i da bude sve na kraju najbolje. Dakle, mora neko da shvati da niko ne može bolje probleme jedne firme da zna od nas samih koji u toj firmi radimo i sa tom firmom živimo. Nažalost, sad šta je tu je, taj predlog koji je, eto, zadnji put ponuđen, mi smo prihvatili, radit ćemo ga punom snagom i punom energijom. Moja služba je danas već od 7 sati krenula da radi taj pripremu, znači podataka za taj da program. Mi smo obavili razgovore sa konsultantom kojeg ćemo mi predložiti da radi. On je prihvatio da se plaćanje vrši tek nakon izrade iz Beograda. On je bio naš revizor, tako da je upućen već u papire. Preduzeće, što je vrlo bitno, znači neće kretati od nule, već ima neko... Možemo kažemo ko je? To je kuća Finodit iz Beograda. Dakle, kako? Finodit. Finodit profesor Slović. Dakle, mi smo njega predložili ministarstvo, tako da čekamo iz ministarstva potvrdan odgovor, da to bude neki zajednički dogovor, da ne bismo mi sami to predlagali, dakle da to bude zajednički dogovor. Iako to bude tako, danas stigla potvrda, mi ćemo već u ponedeljak utorak vjerojatno otići na neke prve konsultacije, razgovor, da vidimo oko podataka i tako šta treba. Dakle, ja sam siguran da će taj finansijski dio, što je juče rekao, finansijski deo plana biti brzo i kvalitetno urađen. To je juče i sam profesor, mi smo ga na sastanku kada smo držali u 2 sata menadžment i sindikati uključili njega preko telefonske veze da i on kaže neko svoje mišljenje o tom planu, tako da sam siguran da će taj finansijski deo plana biti brzo i kvalitetno urađen. Šta je to brzo, radnici? To je jedan deo mog pitanja. Drugi deo pitanja, da je pominjena neka finansijska jednokratna pomoć, jer ovi ljudi nemaju čega da žive, računi se gomilaju, ima porodice u kojima i oba bračna partnera žive, rade ovde. Pa to brzo znači da će, kažem, taj finansijski deo plana, koji je opet i na kraju krajeva i suštinski deo tog plana, verovatno biti za najviše 15-20 dana, možda danas sad analiziramo, biti gotov, a ovaj drugi deo, proizvodno-komercijalni, to ne ulazim, to ne znam, ali vidim da eto i danas su ti prvi sastanci u Beogradu po tom pitanju zakazani, tako da verujem da će i taj drugi deo plana pratiti ovaj naš finansijski, da će taj ceo sklop biti kvalitetno i brzo urađen. Znači, vidjet ćemo koji je to rok, to niko ne sme u ovom procesu, u postupku da licitira u ovom trenutku. Ne zbog toga što se mi plašamo izrade, već što jednostavno procedura traje, pošto to ide preko suda, pa ima tu nekih rokova, ali bitno je da mi, eto, danas smo krenuli sa pripremom podataka, ponedeljak utorak će biti prvi sastanak, i to je što se tiče toga. Što se tiče ovog zahteva, odnosno finansijske, kako ste vi rekli, podrške injekcije, sindikati su u svom opisu ministarstvu i vladi, gde su ih izvestili o prekidu štrajka, zamolili jednostavno ili da mi kažem, zahtevaju da se u tom nekom vakumu periodu dok se sve to ne sprovede omogući, odnosno nađe neki pravni model da se ovim radnicima do toga... Državni sekretar je pomenuo neku mogućnost u toj nekoj kombinaciji Ministarstvo privrede, lokalna samouprava. Pa opravo da vam kažem, ja sam to shvatio... Lokalna samouprava, budžetski... Ja sam to više shvatio kao brigo moje pređi na drugo, dakle, da oni ne mogu, ali da, eto, mogu da vide sa lokalnom samoupravom. Dakle, to sad mi ne znamo već te budžetske pravila. Vi znate da se namenski troše sredstva, mora se predvidjeti da bi se trošao. Kako opravdanje za
nemogućnost pomoći ima ministarstvo, vjerojatno isto tako i lokalna samuprava, ali opet naš apel prema njima je otišao u tom pravcu i vjerujem da je to ipak nekakav model mogu nađu, barem da se te zdravstvene knjižice overe za ovo vreme kada se taj plan radi.